Loše mi je od 4 do 6. Izinačenje na bombonjeri tankuje se vijeri. Ugović mu bio cimer, utačinjali se za primer. Unjere im kao pista iz X-a u X Boa Vista. 20. minut iz penala mutu, šta mu vredi kad je tutu rutu? Dida moj, još dok sam siso palac, provalio sam Crystal Palace, prolazim kroz skener, al vodi mi fener. Trnava kese. 20. minut iz penala mutu, šta mu vredi kad je tutu rutu? Dida moj, povela mantova, nabada mandova i igram na vigan, balaban je cigan. Teška drogeda. 20. minut iz penala mutu, šta mu vredi kad je tutu rutu? Dida moj. Ledilo, da? Iga didica, je. Retro dida. Retro dida. Povređen je deda je Skenjan, znači povredio se pre 3 meseca, odnosno pre mesec i po dana, kaže mora da pauzira ne znam koliko, a preći će u PAOK. Prelazi za PAOK da igra, to mi je otkrio i kao to je to. Mi smo najbolji ortaci, mi smo, to je, on je moja druga ličnost. Šta ti kod dide najviše ceniš, šta te oduševljava kod njega, što baš dida? Što baš dida, pa znaš zašto dida, znači obraćam se didi. To je kapetan Nikola Mali serija, pa dida moj. Pa šta da kažem, ono, sve mu se vidim na faci. Znači, kad mu vidiš facu, jasno ti se. Sve ti jasno. Vidiš istripovan dida, znači, vidiš da sam u nekim ožicima, znači, ono, kao kosa ili tako je. A šta se podudara tu sa didom, znači, to šta se kao, pa, kao, šta je, jesu proporcije tašne? On da, on je 192, ovo su njegove prave dimenzije. Pomogla mi u radu drugarica, znači ona ga uradila, stikarka moja, drugarica Jelena i Steva, normalno, koja je pomagao tu i ja sam to što kao čačko, ne znam i sam. Znam da je 69. godište i da prelazi za PAOK gde igra sada, da je povređen i to je to. Da je najbolji golman Brazila svih vremena, tako kažu. Ne znam, mislio sam možda da čak da probamo da ga izložimo u ambasadi, da ga izložimo u ambasadi brazilskoj, da će oni ljudi tu dopustiti. Nije bilo lošo, da. Da ga stavimo u brazilsku ambasadu i da tražimo vize na Leroja. Nastavit ću da pišem pesme, sve luđe i luđe, znači sa temom kladionice i ljubavne pesme u slengu. Znači, i u pripremi su još neke narodnjaci, mogu da kažem naslove koji će biti, znači mi smo takva zemlja kakva smo i palimo se na narodnjake i onda malo to... Ma ne! U pripremi su narodnjaci, tresi mesi, ide Viljem lajkovačkom prugom i prokleta je Austrija i 0-2. Idemo na Brankicu, bro. Znači, loše mi je od 4 do 6 trojka. Dok sam čekao iz X-a frema, imao sam psihičkih problema, a seriju A pratim kao psina od 0 do 2 mesina. Iz 1 u 1 Inter juri me Šinter. Akrekton beri, daj ne seri. Prvo jednako drugo roteram, da ću proteram. Dida moj. Okreće pa čuka, preskače mi čuka, okreće i Alanija, prokleta mi familija. Dobro igra River Plata, Krajcovaću advokata. A pošto je povređen sada, znači želimo brz oporavak. I kako smo se dogovorili da pređe za PAOK da igra. Takav dogovor imamo nas dvojice. Loše mi je od 4 do 6, 1. Prvo više Rio Ave, išao sam na kurave. Ponte preta, krici juma, silazim sa uma. U kontri mi opava, kosa mi opala, a ranio me gremio, za grob sam se opremio. I noću i danju u teško sam stanju, dida moj. Na tiketu tu nicimo me kljun i 4 plus je brešine, prestajem da se smešim. Na Freiburg Hanza ispao sam Hamza, noća zbog žiline guta besedine. I noću i danju, u teško sam stanju, dida moj. Da potrefim Botafogo nisam mogo, a zbog Fortaleze batice mi se pleze. Kruzirao nisam dirao ni Olimpo pipu. I noću i danju, u teško sam stanju, dida moj.